He-Man i gospodari svemira! Ja sam Adam, princ Eternije i zaštitnik tajni dvorca Grayskull. Ovo je Cringer, moj neustrašivi prijatelj. Neverovatno skrivenu moć sam otkrio onoga dana kada sam podigao svoj čarobni mač i uzviknuo: tako mi Greyskalla! Ja imam moć! Cringer je postao moćni borbeni mačak, a ja, He-Man, najmoćniji čovek svemira. Samo još troje naših prijatelja zna za tu tajnu. Čarobnica, ratnik i Orko. Svi zajedno štitimo dvorac Grayskull od zlih sila Skeletora. Neustrašiva trojka. Gore nego što sam mislio. Regulator? Regulator. Šta je ovo? Operacija? Odašiljač visoke frekvencije se pokvario. Stigla si baš na vreme da ga povratiš u život. Ne danas, samo sam svratila da vam kažem da uzimam jedno jet crawler s letilica za moju misiju. Kakvu misiju? Zamolili su me da povedem 3 učenika u začaranu šumu. Pa ćeš li da i ja pođem? Nekako ću i sama izaći na kraj sa 13-godišnjacima. Tila, ovaj odašiljač je jedini sa frekvencijom tvoje letelice. Kontakt preko radija će biti nemoguć. Popravit ćeš ga i pre nego što se udaljimo, ne brini, oče. Tila, ipak sačekaj. Sve će biti u redu, nastavite s operacijom, zdravo. Baš je tvrdoglava. Vratimo se posle, Adame. Dioda. Ja ću ga popraviti mojim novim magičnim štapićem. Ni ne pomišljaj. Pa dozvolite mi da bar malo pomognem. Oktalnu bazu. Mrežicu. Oktalnu bazu, to mora da je negdje ovdje. Ne, Orko. Ako već hoćeš da pomogneš, onda požuri. Može to ovo? Ili ovo? Au, evo. O ne. Kakva eksplozija. Razumem. Ja razumem. Nije smešno, Adam. Odašiljač je eksplodirao zbog Orka. Pretpostavljam da izvini neće biti dovoljno. Ne možemo ni da šaljemo ni da primamo radio signale. Frekvencija naših signala ne može da se kontroliše. Sva naša radio oprema će biti neupotrebljiva dok ja ne popravim novu diodu. Pa da počnemo. Šta ti treba? Čisti duga kvarc. Dobro. Gde stoji? To nije tako jednostavno. Nova količina je trebalo da stigne juče, ali nije. Tako da ga sad nemamo. Zar ga nema nigde na Eterniji? Pa, ima jedno mesto. Jedna pećina u Zmijskoj planini. Ovdje je tako lepo. Kao da je neko izmaštao. Ovdje ćete naučiti nešto važno. Ne ja. Ja hoću da budem u kraljevskoj gardi, a ne kraljevski baštovan. Zaista? Šta se dešava? Baš je smešno. To su pečurke čuvari, ne vole uljeze. Možda ipak imaš šta da naučiš ovde, Krivo. Gledajte! Sinda, ne! Šta je to bilo? Cvet se na taj način hrani i brani. Si mogla da budeš dezert? Ali nije izgledalo tako opasno, Tila. Mislim da počinjete da shvatate. Opasnost se krije u mnogim stvarima. Da li si siguran da ne možemo da nađemo taj kvarc na nekom drugom mestu? Cringer, ne brini, vreme je uvek ovako u blizini Zmijske planine. Samo nemoj suviše da se približavaš. Cringer, ništa ne vidim. Ja vidim i prilično je gadno. Eno je.
Zmijska planina. Da Skeletor nije kod kuće. Ući ćemo i izaći ćemo tako brzo da on neće ni znati da ima posao. Nadam se da će Tila naći lepo mesto za piknik. Umirem od gladi. A ja umirem od dosade. Ali još uvijek ima nada da se malo zabavimo ako smeš, Tiger. Kako to misliš? Da li smeš da se provozaš ovom letelicom? I da ne kaže Tili. To je ludost. Ajde sad ako smeš. Zvuči uzbudljivo, Tiger. Da, zvuči uzbudljivo, ali ne možemo da ostavimo Tilu ovde. Zaboravi Krilu. Ona može pomoću svog radija da zove nekog, neće joj biti ništa. Ajde ako smeš. Ajde! Ajde ako smeš. I ti me izazivaš. Pa dobro, što da ne? Ne, stanite, što to radite? Krenuli su prema Zmijskoj planini, moram da ih zaustavim. Tila zove bazu, Tila zove bazu. Da li me čujete? Tila zove bazu. Da li me čujete? Tila zove bazu. Čujete, draga Tila. Imam problema sa radijom. Baš šteta. Jadna Tila se izgubila. Dozvoli mi da je uhvatim, Skeletore. Ne dolazi ovdje. Tila je moja. Kakva sreća. Ne može da zove pomoć. To znači da joj He-Man ne može pomoći. Ja nikad ne radim ništa zabavno. Kad zarovim Tilom, moći ću da tražim tajne dvorce Grejskala u zamenu za nju. Izgovaraj to. Šta to? Grejskal. To! Suviše si osjetljiv. Zalin, idi pomozi Tili. Ne možemo da je ostavimo u nevolji. To ne bi bilo lepo od nas. Sa zadovoljstvom. I požuri! Nestrpljiv sam da se dokopam tajnih Grejskala. Stvarno bi mogao da prestane s tim. Moramo da pronađemo neki ulaz. Duncan je rekao da žica kvarca ide kroz celu planinu. Stvarno si optimista. Skeletor nije mogao da zatvori svaku pukotinu. Da li mislimo na istog Skeletora? Ja sam ti rekao, pomozi mi da pomerimo ovo i uvući ćemo se unutra. Guraj, Krenđere, guraj. Adame, ova scena me posmatra. Krenđer, nije vreme za šalu. Bolje to kaži ovom ovde. Krenđer! Adame! Bravo! Hajde, Zlalin, hajde! Šta je to? Ulizi? Otišli smo predaleko, nije trebalo da vas slušam. Vrati nas nazad! Izgleda da smo otišli dovoljno daleko. Šta je ono? Zmijska planina! Okrenite, Tiger, požuri! Pokušavam, ali nešto nas vuče ka Zmijskoj planini, kao neki džinovski magnet. Kladim se da ova voda dolazi iz unutrašnjosti planine. Hajde da vidimo. Ali ja ne znam da plivam. Ne brini, Cringer, ja ću ti pomoći. Samo duboko udahni. Idemo. Iznenadit ću Skeletora ovim ulovom. Hajde, moramo da pronađemo taj kvarc i da idemo odavde. Ne tako brzo!
dođemo do tog kvarca. Tako mi grejskala! Ja imam moć! Kuda si krenuo? He-Man! Hoćeš li malo da plivaš, Merman? Nikad se nećete izvući iz Zmijske planine! Skeletor će vas uhvatiti! Gledajte, zarobili su Tilu. Sad više niko ne može da nam pomogne. Pošto je uhvatio Tilu, Skeletor sad sigurno traži nas. Moramo da se izvučemo odavde. Pazite! Mislim da nas nije video. Evo, bolje da ne proveravamo. Gledajte! Izlaz! Možemo da se popnemo na to drvo i pobegnemo kroz otvor. A Tila? Kad izađemo, otići ćemo po pomoć. Hajde, hajde! Imao si He-Mana u rukama i pustio si ga. Trebalo bi da te proteram u užarenu pustinju gde nema vode. Ne, molim te, neće mi više nikad pobeći. Više bi ti odgovarala deca. Možda bi ti mogao da ih nađeš. Žao mi je, Merman. Vreme je da se He-Man suoči sa pravim čudovištem. A s kojim to Beastman? Niko me ne poštuje. Bez radija He-Man nije mogao da sazna da sam zarobio Tilu. Što je onda došao? Moram ga se brzo osloboditi. Ratnik je rekao da ćemo vidjeti očaj kad se približimo kvarcu. I hoćete, ali niste ni blizu, He-Man. Ako vam je bio potreban kvarc, zašto me niste jednostavno pitali? Došao sam u miru, ako mogu tako i da odem, to će biti prijatno iznenađenje. Moji ljudi će biti zadovoljni. Daću ti kvarc pod jednim uslovom, da odmah odeš iz Zmijske planine. Pažnja, pažnja, zatvorenik Tila je pobegla. Zatvorite sve ulaze. Tila? Zato si ti hteo tako brzo da me se oslobodiš. A šta ste uradili sa decom? Ništa, uzmi ih i idi. Ne. Neću otići bez Tile, dece i kvarca. Onda nikad nećeš napustiti Zmijsku planinu. Nađite je! Uhvatite Tilu! Ući će! Ali moramo da dođemo do otvora. Tila! Eno ih! U pomoć, Tila! Ne mrdajte, ta grana samo što nije pukla. Tila, iza tebe! Oh, živa kanta za đubre, kad bih mogla da dozovem He-Mana. A sad jedan specijalitet mog oca. Požurite, spustite se! Već odlazite. Oh, trebalo je da ostanemo u začaranoj šumi. Nije trebalo da pristanem na taj glup izazov. Ti ne ideš sa nama, Trepđo. Sklanjaj nam se s puta. Sa zadovoljstvom. U pomoć! U pomoć! Nitkovi, pustite nas napolje.
Tila mora da je u jednoj od ovih pećina. Možda se krije. Tačno. Moramo da joj damo do znanja da smo ovde. Hajde, da te čuje. Šta je to? Battlecat. Ako je Battlecat ovde, onda je i He-Man. He-Man! He-Man! Idemo, Battlecat. Uživaj u vožnji, Trapjaw. Šta ti radiš ovde? To bih i ja tebe mogao da pitam. To je duga priča. Hajde prvo da odvedemo decu odavde. Ovo mora da je Skeletorova lansirna rampa. Kako si za ovo pametan, He-Man? Trebalo je da prihvatiš moju prvu ponudu, onda bi dobio bar kvart. A ti bi dobio Tilu. Sad ću imati oboje. Drago mi je što te vidim, Tila. Ni korak dalje, He-Man. Za sve sam ja kriv, za sve sam ja kriv. Tila neće otići sa Zmijske planine. A ja neću otići bez nje. Onda će moji prijatelji morati da ti pokažu vrata. I povedi ove šmrkalce sa sobom. Malo ulja će vas usporiti, momci. Uhvatite ga, glupani! Uhvatite ga! Pazi, pazi! Zamislite da ste na ledu sa klizaljkama. Šta to radiš? Zamrzavam te. A sada da oslobodim Tilu. Ne, gospodnjakovići! Ne izlazite mi na oči ako oni pobegnu! Pripremi se za poletanje. Ali izlaz je zatvoren. Sredit ću ja to. Isključi izvor energije! Ja ću. Upali motor, Tila. Hajde, upali se. Hoćete li još da se igrate? Mogli biste da nastupate u cirkusu? Trebalo bi bolje da održavaš svoje letelice, Skeletore. Ne opet! A imao sam Tilu u rukama! Zašto mi se ovo uvijek dešava? Nadam se da će ova letilica izdržati. A sada po kvarcu. Našli smo ono zbog čega smo došli, a sada idemo kući. Izvini, Tila. Bojao sam se da će oni misliti da sam kukavica ako ne prihvatim izazov. Ponekad je teško uraditi ono za što znamo da je ispravno. Krivica je više moja nego tvoja, Tiger. Meni je drago što smo se izvukli sa Zmijske planine, zahvaljujući He-Manu. Siguran sam da i njemu drago, Tila. Gotovo je, popravio sam ga. Moram da ovo vidim! Jao, ne opet! Orko, pazi! O ne! Hej, Orko, kakav manevar! Ma nije to ništa!
Ponovo imamo radio. Bravo, Duncan. Hvala, ali ne bih mogao ništa da uradim bez He-Manove pomoći. Ako ga vidim, reći ću mu... Ako prihvatite nečiji izazov, ne znači da ste hrabri ili pametni. To može da znači da ste nepromišljeni, jer će to često uvaliti vas ili nekog drugog u nevolju. Najpametnije je ne prihvatiti izazivanje i ne brinuti o tome šta drugi misle. Ako radite samo ono što mislite da je ispravno, nećete pogrešiti. Nemojte da skupo plaćate svoje saznanje kao deca u ovoj priči. Do sljedećeg puta, zdravo!